Da se pali crveni alarm pokazuju i zvanična istraživanja kvaliteta vazduha Svetske zdravstvene organizacije Instituta Batut. Prema njima u Srbiji je prosečna zagađenost vazduha bar dva puta viša od preporučene. Sa nama je ministar Goran Trivan. Dobro jutro. Da li će nam, ako se nešto ne preduzme, biti potrebna maska svaki put kad izlazimo napolje? Pa neće nam biti potrebne maske, ali treba reći da svuda u svetu, naročito u Evropi, u zimskim mesecima zagađenje vazduha raste, što je slučaj i kod nas u Srbiji. Razlozi su za to, razume se, višestruke, ali pre svega sezona grejanja. I to je jedan od glavnih razloga loše kvalitete vazduha u Srbiji. Razume se, postoje i naše opštine i gradovi koji zbog svog geografskog položaja imaju veći problem nego što imaju ostali, ali imaju problem i zbog toga što bi tu trebalo više učiniti. Šta pre svega? Pa, budući da je reč pre svega o zagađenju koje dolazi iz ložišta, jako bi važno bilo, i to je inače obaveza lokalnih samouprava, da se individualna ložišta gase i da se ista priključuju na gradske toplovode. Isto kao što je važno režim saobraćaja u gradovima prilagoditi tako da zapravo vozila manje zagađuju životnu sredinu, pre svega uvođenjem jednosmenih ulice i svega onoga što saobraćajci, razume se, bolje znaju. Ali moram reći isto tako da se mora već jednom prekinuti sa uvozom najstarijih automobila iz inostranstva koji jako zagađuju našu životnu sredinu. Nedavno je formirana i radna grupa koja treba da se bavi merama za poboljšanje kvaliteta vazduha. Kako? Radna grupa će uzeti u obzir sve ono što imamo kao uslove u kojima živimo i sve karakteristike svih većih gradova koje imaju problem sa kvalitetom vazduha i u tom smislu će predlagati mere. Mere manje više nisu nepoznate, ali hoćemo da se konkretno pozabavimo različitim sredinama i važno je istaći da ovde pre svega lokalna samouprava ima zadatak. Dakle, po zakonu o zaštiti vazduha, lokalne samouprave apsolutno imaju obavezu da izrade plan kvaliteta vazduha, u skladu sa tim i da zbog situacije koje mogu biti ovakve kao što sada opisujemo, izrade i svoje akcione planove, na što Ministarstvo života sredine inače treba da da saglasnost. Ne postoji dugo godina praksa da se lokalne samouprave bave ovim problemom, ali moram da kažem da ćemo svim lokalnim samoupravama koji imaju ovaj problem, ministarstvo, razume se, pomoći, bez obzira što je to u njihovoj nadležnosti. Ali evo, pozivamo i lokalne samouprave i građane da se ovim problemom zaista pozabave. Dakle, hajdemo da kao u Beogradu gasimo kotlarnice, da priključujemo centralne toplovode, da tamo gde možemo ugalj zamenjujemo drvetom, a da gde možemo mazut zamenjujemo gasom i vazduh će biti mnogo zdraviji i mnogo čistiji. I nikako ne treba zaboraviti da moramo da pošumljamo. Primer iz okruženja je recimo grad Milano koji upravo odlučio da posadi 3 miliona sadnica u samom gradu da bi u stvari poboljšao kvalitet vazduha. Mi to radimo već godinama ovde u Beogradu, ali to nije dovoljno. Čitava Srbija mora da ustane što se vazduha tiče i ovo su rešenja koja zapravo nisu tako teška.